emisiji Narod pita svašta nešto se izdešavalo između Maje i Janjuša. Pušten je klip njihovih lijepih trenutaka u realitiju Zadruga. Da, bilo ih je. Bilo ih je, možda manje od tih loših. Ne mogu da se foliram, iskreno sam ga voljela i volim. To što on glumi hladnokrvnog čovjeka koji gleda u telefon da se ne bi odao. Ljudi su imali priliku da gledaju naš odnos, to što on pozdravlja druge ljude da bi mene ponizio, to govori o njemu. Neću da se spuštam na taj nivo, bila sam iskrena, rekla je Maja. Razbolio sam se, nemoj da misliš da plaćam zbog tebe, dobacuje košarkaš. Stalno aludira da će se desiti nešto za par mjeseci da je loše ubiti jedan život. To aludira da si ti u drugom stanju, rekao je voditelj Mile Milošević. Ja sam rekao da je jako lijepo spasti jedan život i ne znam šta on ne smije da me pogleda u oči, govorila je Maja. Šta bi ti uradio, pitao je voditelj. Ako je trudna, neka rađa sa mnom neće biti. Ako je moje, neka je sa srećom. Ja sam sa njom završio, rekao je Janjuš. Ružno je da kažeš ako je moje, dodao je voditelj. Ne vjerujem više ni sam sebi, treba sad kao trudna sam, budi sa mnom. Može da bude trudna još 4 puta. Ona me ne interesuje nikako, ne želim da te vrijeđam i govorim ružne stvari, rekao je Janjuš. Niti sam rekla da sam trudna, rekla sam da će možda dobiti drugu Mašu, da uzmu hipotetički da je tako. Njegov odgovor govori kakav je on čovjek i kako bi se on ophodio, pravdala se Maja Marinković.